Ćao, na kanalu ste Lekicine teorije. Ja sam ovih dana nešto za taj kanal snimala sve nešto noću, jer na mom poslu imam tako neke smene. I kad sam pogledala za redom par snimaka, ja sam tamo, bože, sačuvaj, kao da sam naduvana. To je sve bilo nešto izjutra, u 3 sata, duša mi spava, ja da ne bi zaostajala, ja sam se snimala. Ajde, reko, malo da se uljudim i za ovaj kanal. Tamo na onom kanalu koji se bavi lepotom, tamo sam koliko toliko sređena, ali za ovaj kanal katastrofa. Ja se izvinjam, stvarno, više neću onako da snimam. Napravila sam dobre snimke, lepo sam pričala, ali sam stvarno kao neki ispljuvak. Eto, ja se izvinjam još jednom. A sada neka nova tema. Razmišljala sam o tome zašto su ljudi stalno nesrećni. Već sam pričala o nečemu sličnom, o tome, o novcu, kako nekom stalno nikad nije dosta, ali ima ljudi koji su zaista stalno nesrećni, nevezano za novac, nego uopšte nezadovoljni životom, nezadovoljni decom, nezadovoljni poslom, nezadovoljni drugarima u školi, večito su s nečim nezadovoljni. Doduše, malo ljudi poznajem koji su baš mladi, pa baš toliko nezadovoljni, mada ima i takvih. Prva stvar zbog koje mislim da je čovek večito nezadovoljan, mislim da je zaista nezadovoljstvo prvenstveno sa samim sobom. Dobro, to znamo svi, to je negde kao ta teorija koja jeste i tačna. Nezadovoljstvo onako sa samim sobom zaista nas tera da budemo nezadovoljni sa svim drugim stvarima. Šta nas tera da budemo nezadovoljni sa samim sobom? Mislim da sve ima pomalo. Malo ima fizički izgled, nekom je to prioritet, nekom je nezadovoljstvo sa nekim svojim emocijama, jer potajno zna kako se osjeća i šta se osjeća, ali ono što znam sigurno da je najveće nezadovoljstvo i da čak mnogi ljudi koji su toliko nezadovoljni ne znaju zašto su nezadovoljni, ali kada bi krenuli sa nekom terapijom ovog tipa, shvatili bi gde je to nezadovoljstvo krenulo, odakle je krenulo. Najčešće kreće od toga što se ljudi ne rade ono što vole. Zaista mislim da kada radiš nešto što voliš, pokrećeš sve, pokrećeš prave emocije, tada inspiracija dolazi. Ne mora to da bude umetnički rad, to može da bude i na građevini, ali vi ako građevinu volite, zamislite kako ćete vi zidati taj neki zid. To neće biti zidano onako, to će biti zidano veličanstveno. Tako da ta inspiracija ne mora, uvek se usko povezuje sa umetnošću. Inspiracija dolazi i u zemljoradnji. Zamislite vi jednog zemljoradnika koji voli, koji ima inspiraciju, te njegove leje, voće i povrća će biti onako u nizu, bit će sređene, bit će sve pod konac, neće se vidjeti travka. On će to da drži onako na ravna linija, onako da bude milina za gledati. Zaista mislim da ljudi mnogi nisu uopšte svesni toga. Mnogi mladi ljudi nisu svesni toga. Mnogi mladi ljudi bi verovatno možda voli da se bave muzikom ili glumom ili ne znam, bilo čim sličnim, ne mogu. I verovatno je tu negde neko to nezadovoljstvo. Ja smatram da bi trebao svako da pronađe nešto, pa čak ako nije u mogućnosti, da se bavi tim onako profesionalno, da zarađuje novac od toga, da počne da radi to onako iz ljubavi. Ukoliko je neko arhitekta i voli da pravi neke projekte i planove, neka to crta onako sebi za dušu, za volju, neka pravi sve više. Tako da svako može to da radi onako iz hobija kući, da se preokupira. Kad se preokupira sa tim nekim stvarima koje voli, počeće da dolazi ta sreća, taj hormon će da proradi, počeće da razmišlja drugačije o okolini, neće više biti mrgud, neće biti više nezadovoljan.
počeće da gleda svoje roditelje drugačije, ako ste mladi, počeće da gleda svoju decu drugačije. Zaista počnite da radite ono što volite. Znam da u ovoj zemlji to nije moguće da radite profesionalno i stvarno da zarađujete novac. Danas to retko ko može u ovoj zemlji i ko to radi, on je srećan čovek. Ali radite to onako iz duše, kući za sami sebe. Imajte kanal, ako hoćete budete glumac, pa pravite neke stand-up komedije. Ne znam, ako volite da pevate, snimajte se, preslušavajte, tražite mane, zadajte sebi zadatak da nađete neku pesmu koju hoćete da savladate. Ukoliko volite da kuvate, kuvajte kod kuće, izmišljajte neke svoje recepte, preokupirajte se, počnite da razmišljate o tome kako ćete sutra da skuvate to, da probate da donesete neku novinu u to jelo. Radite to kod kuće, neka vas obuzme i stvarno će onda sve biti drugačije. Nemojte biti nezadovoljni, zaista ja stalno pričam, život je kratak da budete nesrećni, život je kratak da sa svojom porodicom ne provodite lepo vreme jer ste nervozni, život je kratak da u svojoj okolini budete neki koji je omražen. Ljudi, stvarno treba da se okrenete svojoj sreći, ali niko vam neće pomoći ukoliko ne pomognete sami sebi. Ja sam u jednom trenutku bila u sličnoj situaciji, ali ja sam pisala, jako dugo pisala. Taj roman nije izašao jako dugo, nisam ni razmišljala ću da ga izdam, desilo se, izdala sam ga. Ukoliko neko želi da ga pročita, ja sam već rekla da hoću da poklonim novim subscriberima, hoću i starim, uopšte nije problem, samo se dole javite, vrlo rado ću vam poslati moj roman Obeleženi. On je nekako davao snagu da se ne osjećam beskorisno, iako nisam bila beskorisna, ja sam bila i majka i žena i sve, ali sam ja onako u sebi se osjećala tako zato što nisam radila ono što volim. A onda kad sam počela da pišem, kroz tu knjigu, kroz taj roman sam ja nekako sebe unela, pokazala ko sam ja, jeste fikcija, jeste nemoguća stvar, ali negde sam ja onako sebe tu dala i osjećala sam se kao da živim svoj svet. Uživajte u životu, živite svoj svet, radite ono što volite i nemojte se predati tek tako i nemojte biti mrzovoljni zaista. Niko ne voli mrzovoljne ljude, svi vole nasmejane, u jednom trenutku će vas izbegavati, a onda je to kraj i onda tu sledi depresija i sve drugo što sledi uz to. Ljubim vas, pratite me. Htela sam još nešto da vam napomenem, mnogo sam dobila pitanja od tinejdžera i mladih koji nisu prijavljeni na moj kanal. Ja im kažem da se prijave, ali onda sam razmislila da nemaju ni razloga da se prijave jer tu praktično nema tema za njih, ali su me oni pitali mnogo što šta. Ja ću sada početi malo i njima da se obraćam, tako da će i oni dobiti jedan svoj kutak na Lekicinim teorijama. Tako da, dragi moji tinejdžeri, evo mene uskoro sa vrelim temama, o svim tim temama koji ste me pitali. A onda da se prijavite na moj kanal.